I veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Tu sam kao što vidite sa mojim bratom Savom, najvećim loserom kog ja poznajem onako ikad. I danas ćemo da igramo Scribble.io, odnosno novu igricu. Uglavnom ja nešto nacrtam, on treba da pogledi šta je, on nešto nacrta, ja treba da pogledim šta je. Inače moram se zahvaliti, jer smo za dva dana roknuli 3000 suba, znači bum, onako eksplozija. Tako da samo rokajte subove, aj do 150.000, odmah se subaj, odmah. Ne mogu da čekam, subaj se. I kao što vidite nosim najbolji merch u univerzumu. Ako želite da kupite ovaj merch, imate link u deskripciji, prvi link, odmah to kupite. Uglavnom to smo ja i Sava i upravo ćemo sada da igramo ovu igricu. Okej, Sava je dobio neku prvu reč i on sad tu treba da crta, daće mu dislike naravno zašto je loser. Opa, tanjir. Nije tanjir. Meni blizu. Ovo je kao u centru našto. Šta je to? Fontana. Ne. Ne, nije ni blizu. Sveća. Ovdje neko zeleno dete razbolelo se. Zeleno dete, jesi normalan? Pa razbolelo se. To sam ja pred 3000 godina. Ovdje se držim za šipku i vrtim se. I to sam kao klinac, kao... Ovaj lik ovdje! Pa šta je to? On je ključ! Šta, ko je ključ? On je ključ! Ključ, šta pričaš ti? Znaš šta ljudi vama ovo liče, neku ribu, ribica, šta je ovo? On je ključ pogađanja! On je ključ pogađanja! Ne, P, U, T, I, Č. Ne! Leptirić, šta je? Vrtić! Znaš, čovjek se vrti na vrtišci! Vrtić, čovjek se vrti na vrtišci. Okej. Vrtić znači kad se neko vrti. A ne, Nubaro, vrtić znači kad ideš u vrtić. Tupane, tupi. A šta je vrtić? Vrtić, pa mjesto gdje idu ljudi. Kakav si ti glupan, majko moja. Ali si mi brat, pa ti je oprošteno. Da li znaš možda šta je ovo? Dobar. Ne, ali za malo. Ali dobro ti ide. E ti sad možda malo lakše. A, ja se trudim da Savi ovo što bolje nacrtam. Dobro, možda da rokne sve po ene od mene, ali on je lik mnogo tupav. I sad, treba bi od prilike. Šta ti je ovo? Ne znam šta je ovo. Ne znam. I ovdje ćemo da rohnemo malo. Sirin, šta ti ovo? Nije, šta si pisao? Nubčanica. Nubaro jedna. A šta ti ovo? A šta je ovo za futbol? Šta je ovo? Kako se zove ovo? Go. Go. I se ovo zove Go. Šta ti ovo, bajko mila? Ako ovo ne pogodiš, evo, prvo slovo ti dajem. Ne! Dobre, dobre, dobro. Ja rekao sama pogodio, već počeo da vrištim. Luzeru, 0-0 je, ali ja naravno bolje crtam. Sama sam napisao stadio. Napisao kad si video. Ajde, idemo dalje. Opa, što je ovo? Ovo je prelako. Puš, nije puš, kako nije puš? Pa šta crtaš to? Vec. Vec. Ja sam to vršio. Ako ovo ne puš... Gledaj, šta je stvarno nedožno? Pa šta je ovo? Evo ti ponovo ti to crtaš. Šta je to? Šta crtaš ti? Ja ne vidim šta je to za ovo. Šta crta ovaj dečko? Šta je to? Ovo je kao neka životinja, jel? Ne, si ti normalan, ovo ti je predmet, futbalski predmet. Kako je futbalski predmet? Blizu si bio, vrlo ti je bilo blizu. Mogu si... Aaaa, bebe! Futbalski predmet, koji si ti stupavac. Ok ljudi, kao što vidite ja sam prvi sa 120 poena, zato što razbijam Savu jer je Sava najveći noob kog poznajete. Ćuti bre, to što sam pogodio
ne znači da si bolji od mene. Da znači, to prvo... Ne znači! Pazi, ovako... Nemo dislike! A, kako da ne? Pazi ovako, ovako ne pogodiš, ja ne znam šta da ti kažem, ali majke mi. Šta? No. Ne. Sad ću morati... Ti ovo točak! Sad ćeš da vidiš, Nubero. Sad ćeš da vidiš. Samo što moram ovo da dobro. Ne. E, ovo stvarno, ako ne pogodiš... Ne znam šta da ti kažem. Ova ako ne pogledi Sava. Kako si ti prvi? Da, brate, ja bolje nacrtam i onda on prođe. Ne mogu više protiv ovog nuba. Sava je najveći nub u univerzumu. Inače, kao što vidite, igramo 5 rundi i moram da ga pobedim bukvalno. Aj sad ovo crte, vidimo šta je ovo. Opet ću da ti rognem jedan dislike zašto si najveći loser. Inače, vidite kako ja cool izgledam, a kako on izgleda jadno. On je tu kao neki ker, neka kuća. Ova ako ne pogodiš. Ti više nisi Nikola Dže, ti si onda glupan Dže. A sam ti preko! A šta je to, izvini? Izvini, šta je to? Evo ti komica za brisanje. I evo ovdje sveska. A bre! Pa bre! Kako me vodiš? Kako te vodi, kako sam doktor? Ovo je moja omiljena reč samo. Ovo je bukvalno moja omiljena reč. Puš. Brt, ne. Sad ću ti nacrtam. E, ovo bukvalno ako ne pogodiš, ja ne znam. Šta ti ovo? Šta? Morat ću da mu nacrtam majicu neku. Šta ti ovo? Ovo, vidiš. Ko nosi DZ majicu trenutno? Ko trenutno nosi DZ majicu? Ali on je lik! Ko je ovo? Ajde, ovo ako ne pogledaš bukvalno mi više nisi gleda. Što on? Šta ti ovo? Ko sam ja? Šta sam ja? Šef. Šta ti ovo? Imam samo 15 sekundi. Šta ti ovo što počinje na šef? A ne, vodi me. Ko te vodi na šef? I dalje ga vodim, idemo ljudi. Uzimo u predposlednju rundu i ovdje moramo da radim. Ovo je omijeno, ovo je moje omijeno. Ajde, inače svako gleda ovaj video zna da sam ja šef, obavezno rokite subscribe i like odmah. Zašto sam šef i zašto ste vi šef što gledate. Mislim da... Ovo? Ovo neka torta. Pogodit ćeš prve mudaši. Nije se ni blizu odmah ti kažem. Šta drži ovaj? Šta nije? Pa ljudi, ja niko neću pogoditi ako mi ne kaže šta je. Pomozi malo, nacrtaj bolje. Sre. Sreća. Srećan. Srećan, teško je pisati novu. Pa kako nije, jeste torta, ali kakva torta? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A šta je? Čokolada! Pa kako da znam da je u čokoladi? Nubaro jedna! Kakav loser! E, ljudi, bukvalno ne želim više nikad igram ovu igricu s Savom, zašto je Sava onako jedan ultra loser koji nema pojma da crta. Evo ljudi, on će ovo sada pogoditi iz prve, zašto ja znam da crtam. Pa pogodit ćeš iz prve. I uzimamo to. Evo, i ko je genije za crtanje? Ja sam, on sve pogodio što je na crtanje.
A on tamo crta neku ovoliku tortu crnu, a od čokolade treba da bude, bože sačuvaj. Evo se, ovo će ako ne pogodi, mislim, nisi... Ajde, ajde, crtaj brže, brže! Evo ti ga! Daću ti like ovaj put ako brzo nacrtaš, ajde. Evo ti ga to... I? Šta je to? Eto ga! Šta je to? Ovo je like! Ma ne bre, like! Šta je ovo neki zec? Ili ovako možda ide? Ne, šta crta ovaj tim? Ti samo dečko... Ili možda ide... Možda ide... Ili možda ide ovako? Neki logo, vjerojatno da auta nekog, šta crta ovaj dečko? Internet! P. Na P. Da je re, na je t. 14, 12, 10. I kako ja ljudi trebam nešto da zaključim? Kao, da pogodim reč, a vidite šta je nacrto. Na šta ovo liči? WhatsApp. Jel ti ovo liči na WhatsApp? Meni da. Majko moja, koji si ti loser? Okej, sad ću ja da nacrtam nešto najbolje što mogu. To ćemo ovako nekako. Ovo ću ja sad da se potrudim da nacrtam, pošto kao što vidite, mali Sava nema pojma, on nema... Vidjet će šta je. Sad malo sam ovo loše izobličio. Ti nisi ni crtao, šta ti ovo? Ćuti loseru, ćuti. Fiksni! Kakav fiksni? Fiksni! Ti si bukvalno najveći loser kog ja znam. Gdje se akvarijum? Kakav akvarijum, jesi normalan? Šta ti ovo? Ovo? Tu ima još, a još jednu ću ribu da nacrtam. Šta ti ovo? Šta može da bude, nubare? Ti si stvarno... Šta ti ovo crtaš? I ovdje ima onaj ovako deo. Što se ovako otvara. Truba! Truba! Jel tebi ovo liči na trubu? Još imaš i slova pomoći. Sardina, tupavče, jedan. Okej, kao što ste mogli vidite, Sava Joe je najveće nubara i sad ću bukvalno dodati do sobe da ga tučem zašto me pobedio jer je najveći retard ikad. Pa bože ti da me tučiš kako ti pobeđuješ, jel ti jasno? Izvini se u kameru. Reci, ja sam najveći gubitnik ikad. Ja sam najveći pobitnik ikad. Ovo ljudi, ovo mi je najveći loser kog ćete ikad vidjeti u univerzumu. Jedi ovu gumicu, jedi gumicu, jedi gumicu. Šalim se. Ništa ljudi, to je bilo to od ovog videa. Hvala Savi što je bio, nadam se da će sljedeći put naučiti da crta, pošto ja da nema pojma da crta i pobedio me zašto ja bolje crtam. Obavezno roknite like, svi roknite subscribe, idemo 150.000, subajte me odmah. Iza najbolji merch u deskripciji, imate u deskripciji linkove. To je bilo to, vidimo se loseru sljedeći put. Ćao!